Miroljub non-stop hvali SNS kako radi dobre stvari. Sa druge strane, pljuje po narodu koji živi u gradu i neće da ide na selo. Vlast upumpava milione, da ne kaže milijarde eura u Beograd na vodi, a srpska sela se gase, jer u njih se ne ulaže ni dinar. Još ima zaseoka bez struje i puta. Otkupna cena voća je mizerna, bruka i sramota kakvi ljudi vode Srbiju. Ja nigde nisam hvalio SNS. Ja sam samo rekao da ljudi koji vode državu rade u okviru demokratije, znači jednog terorističkog, lošeg oblika državnog uređenja, najviše što mogu da urade. Znači, jer mi smo u jednoj vrsti okupacije. Demokratija je okupacija. Znači, u okvirima demokratske okupacije, aktualna vlast radi, znači, ljudi koji vode državu, rade, ne mogu da kažem maksimalno, rade veliku stvar. A najviše što mogu, to je da dopuste i normalnim ljudima da mogu da žive. Znači, najviše što mogu, to je da čuvaju mir. Ne mogu ljudi koji vode državu da spreče korupciju na lokalu. Ali mogu, malo. Gledaj, mislim, ne bih želio sad tu da ja nekog kompromitujem, a dobar je čovjek. Evo, ja sam bio član Srpske radikalne stranke. Nadam se da mi Vojislav Šešelj neće zameriti ovo što ću da kažem. Mislim, za mene je Vojislav Šešelj veliki junak. Ne slažemo se po svim pitanjima, ali oko centralnih pitanja se slažem. Ja sam bio član Srpske radikalne stranke dok je Šešelj bio u Hagu. Ja sam teo da mu dam podršku. I bio sam na opštini Rakovica. Predsednik opštinskog odbora Srpske radikalne stranke na Rakovici je bio veliki intelektualac Zoran Krasić. Znači, jedna intelektualna grdosija. Koga bi svi trebali da poštuju, da uvažavaju. Znaš, kakav intelektualac? Patriota. Znači, čovek, prva liga. I sećam se, mi smo imali četvrtkom u 7 sati uveče u velikoj sali opštine Rakovica, to je velika sala, bili su sastanci opštinskog odbora Srpske radikalne stranke na opštini Rakovica. I tu je bio Zoran Krasić. On je vodio sednicu. I pazi, tu su bila neka, sećam se, otvorila su neka dva radna mesta, nešto, za 20.000 platu. Znači, 20.000, to je negde 170 evra. Neka dva radna mesta su se otvorila i Zoran Krasić je predložio jednu devojku, jednu ženu da oni dobiju ta dva radna mesta. Pošto su bili ovako vrlo vredni i aktivni članovi Srpske radikalne stranke i tako dalje. Znaš li ti kad su ovi skočili, brate, veliki deo, mogu da kažem više od 50% ljudi. To je bilo jedno, bar 100 ljudi, možda i više na tom sastanku. Kad su oni skočili nad Zorana Krasića, zašto njih dve, zašto ne ovaj i ovaj i ovaj i ovaj? Meni je bilo neprijatno, brate. Ja sam onda uzeo, digao reći, rekao, alo bre, kako vas bre, nije sramota pred svima. Razumiješ? I posle ja pričam sa Zoranom Krasićem i pitan ga, i rekao, kako ti, brate, dozvoljavaš ovo? Kaže, znaš kako, kaže Miro Ljube. Šef je rekao, Šešelj, kaže, samo smiruj, samo smiruj. Na koje to godine bilo? Pa to je bilo 2013. možda. Tako nešto, 2013. 2014. Tako nešto, 14. 13. 14. Kaže, rekao je Šešelj, kaže, samo smiruj, smiruj. Znači, oni su, zašto ljudi ulaze u stranku? Ima ljudi vole Boga, vole Srbiju, ali glavni pokretač, znaš ti kako se oni bore za privilegije? Pazi, u Srpskoj radikalnoj stranci koja je patriotska stranka. Znaš ti koliko ti tu imaš Lezilebovića koji samo gledaju da se dočepaju nekog posla, nekih privilegija? Pazi, patriotska stranka. A šta da pričamo za ove dosmalinske stranke? Tamo su sve lopovi. Razumeš, Demokratska stranka, Savez za Srbiju, to su sve lopine. Pazi, i sad ti imaš u Srpskoj naprednoj stranci. U Srpskoj naprednoj stranci imaš veliki procenat ljudi koji su tu zbog sebičnog interesa. Razumeš, da se on tu uglavi da zaposli familiju, da bude na visokoj poziciji, da može da bude neki funkcioner u opštini, da može da reketira, da postavi svog čoveka za opštinara, da ide da reketira, razumeš, da piše kazne, da ovo ba, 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 razumeš, da može da drpa.
I ljudi koji vode Srpsku naprednu stranku, nemaju oni, razumeš, širok kadar poštenih i moralnih ljudi. Ti kad pogledaš te ljude koji su na raznim lokalnim strukturama, nisu to neki privrednici, biznismeni, ljudi koji imaju svoj privatan biznis, pa je ušao u politiku, jer mu ne trebaju pare, nego hoće nešto da uradi za opštinu, da uradi za državu. Nego to su ljudi uglavnom koji nemaju neki privatan biznis, mnogi od ljudi koji su u tim opštinskim strukturama na lokalu, nego on je ušao, razumeš, u stranku da se on tu negde uglavi, da ima platu, da može da zapošljava svoju familiju, da može svojim prijateljima da namešta poslove, da uzima proviziju ili da reketira, evo ima ovde, može se pravi zgrada, ovde ćemo da asfaltiramo puteve. I to tako funkcioniše, to ti je demokratija, prijatelj. I predsednik Srbije sigurno zna kako sistem funkcioniše. On je realan čovek. I onda on mora da dopušta, razumeš, na lokalu, jer nema ljude. Razumeš? Ljudi su lopovi, ljudi vole da drpaju, ljudi ulaze u politiku iz interesa, ne ulaze ono u politiku što on voli Srbiju. Voli on Srbiju, ali on više voli da drpa. I tako sistem funkcioniše, bato. Sutra kad se promeni vlast, veliki broj tih koji su sada, ne znam, na ovoj strani, na strani ove vlasti, oni pređu na stranu druge vlasti. Nema nikakav problem. Njega to nije sramota. Jer znaš kako postoji izreka, u politici nema morala. Tako da sistem funkcioniše, kako funkcioniše, imamo mir, što je najvažnije, kogod hoće da radi, može da radi, pazi, 70% para se okreće u Beogradu, tu ti je, razumeš, najviše ljudi koji glasaju u Beogradu. Ti moraš te Telez i Leboviće u Beogradu da, razumeš, da zabavde im praviš puteve, shopping centre, ba. Beograd na vodi, da se on tu šeta, da se slika, da šalje selfije, razumeš. Znači, tako funkcioniše demokratski lopovski sistem. A što se tiče sela, u demokratiji je nama nametnuta tržišna ekonomija. Znači, ko jači, taj kači. I tu nema milosti, bato. Tržišna ekonomija. I šta ti možeš tu da uradiš? Uzmu 2-3 seljaka, povežu se 4, kupe hladnjaču. Razumeš? Ali oni ne mogu da se dogovore. I onda ima lokalni baja, koji ima svog čoveka u opštini, ovaj mu šurak, ovo ono. Nešto je privatizovao na neku muvačinu, napravio neke pare, i on baja napravi hladnjaču. I onda ljudi dolaze kod njega, on njima otkupljuje, razumeš, kupinu za 40 dinara, a preprodaje za 200. Dođe baja iz Beograda sa šleperom, i njemu plati 200 dinara, a on je otkupio za 40. Taj baja iz Beograda što dolazi sa hladnjačom, koji plaća 200 dinara kupinu, on bi platio 200 dinara kupinu i Peri, i Žiki, i Miki, ali Pera, Žika i Mika neće da se ujedine da naprave, da kupe hladnjač, jer su nesložni. I onda ne valja vlast. Predsednik opštine lopov. Ne valja ovo, ne valja ovo, i onda on pronalazi mane. I onda će oni vrlo lako da se okupe, da blokiraju magistralni put. Ali ne mogu da se okupe da kupe hladnjaču. To ne mogu. I tako sistem funkcioniš. Znači, ti trebaš da koristiš demokratiju. Tamo koliko možeš da koristiš. Vlast može da ti omogući mir i kako tako funkcionisanje zakona. Ne može da ide Vučić po Srbiji i da kontroliše svakog lopova u opštinskoj upravi. Koji krade, koji pljačka i koji reketira. Razumeš, ne može. Ma može, ali to samo okrene, recimo, svog čoveka u gradu i da popravi to. Vidi, svog čoveka. Znaš ti koliko je ta birokratija lopovska? Znaš, misli da to ne moguće. Pa to je ko kusih pasa, bato. Ne bi sistem mogao da funkcioniše ako ti njima ne dopustiš da malo kraduckaju. Jer to su sve rodbinske veze, ovaj prijatelj, ova familija, šurnjaja, sina, ćerku, to se sve pozapošljavalo. Ti moraš, što kaže Šešelj, samo smiruj. Ne smiješ ti tu da dođeš sa gvozdenom metlom. Ti kad bi tu napravio neki čistac, pa evo ti pogledaj ti ovo sad što je bilo u Krušiku. Neka fabrika za proizvodnju oružja u Srbiji. I neki buzdova, neki magarac, neki, ne znam koju reč da potrebi, neki satanista.
Zaposlila ga mamica da radi u toj firmi. I njegova mamica je tu bila direktor. I mamica prešla u drugu firmu. Tu su je smenili. Mamica prešla u konkurentsku firmu, razumeš? I sada mamica, pošto je tu bila direktor, zna priču, ona svog sina huška, on truje, iznosi laži, neistine, ovo ono. I ovi goveđi mediji jedva dočekali da pljuju vlast. Bez ikakvih dokaza. I ti njega ne smiješ da hapsiš. On je bio u zatvoru, ne znam, 5-6-7 dana. I ovi skočili da mu se, da se krvi napiju. I vlast morala da ga pusti. Razumeš, jedna lažočina, jedna bitanga, jedna, razumeš, sin od jedne nemoralne žene koja, razumeš, je bila direktor i sad ona prešla u drugu firmu. I to ti je ceo familijarni sistem lopova, kriminala. I ti sad ako jednog makneš, ove šalje tamo, krađa ovo, razumeš, ovih satanski mediji jedva čekaju. I ti sad stalo to moraš da smiruš, da znači, evo sad ćemo da ga pustimo iz zatvora, evo. Ti stalo moraš da činiš neke ustupke. Tako funkcioniše demokratski, goveđi, satanistički sistem. A ljudi o tome tri čuke nemaju. Oni su nezadovoljni, stalo vide šta neko loše radi, samo se bave kritizerstvom, a niko od njih ništa ne radi. I onda mi njima ne treba se bavimo, to je... Ja se uopšte ne bavim time kako država funkcioniše i šta funkcioniše, jer to je luda kuća. Svaka čast ljudima koji vode državu kad mogu to da vode s takim lopovima i s takim lezilebovićima i sebičnjacima, da oni mogu da vode državu. Razumeš? Tako da imamo velike mogućnosti da se razvijamo, prijatelju, ko brani seljacima da kupe hladnjaču, da se povežu, da naprave zadrugu, to nije moguće. To nije moguće, znači seljaci mogu samo da se... Ja znam u mom selu, ja sam pričao s ljudima. Koji su pričali, kaže, ja pitam, pa jeste pokušali napravite da se... Ma kaže, nema što, neće niko da se udružuje, kaže, krati, nema šanse. Tako da to su prijatelji lovačke priče. Moraš da znaš kako funkcioniše demokratija, da bi razumeo šta vlast može, a šta ne može, a to da se baviš kritizerstvom, od toga vajde nema.